Šta radiš? Čistim. Što? Da bi bilo čisto. Baš je lepo čistiti. Da jeste. Malo ovdje, ovdje. Da tu je miš. Ovako, tako. Dobro, Filipe, pazi, malo će polomiš čašu. Sad pročišćavanje. Misliš sušenje? Pa nemamo usisivač. Alo, će polomiš čašu, be. Filipe! Ne, nemoj. Ako hoćeš samo mi kaži. Da prsnem. Pusti me da fejsom, dobro. Slobodno malo na monitor pa će da ti drmne struja. Slobodno. Možda ovo? Ćao. Aj, dobro, Filipe, dosadan si, ajde, ćao.